Ćao drugari, ajde zajedno da vidimo šta je to lenjost. L-E-N-J-O-S-T. Lenjost. Ne, hoću Wikija da vidim. Wikipe. Da vidimo šta je lenjost. Da. Lenjost je, kaže, nedostatak volje pojedinca za radom ili trudom za obavljanje svojih aktivnosti. Nazivati osobu lenjom uglavnom se smatra pogrdno ili kao psovka. Zamisli ti, ne smeš da budeš lenj jer to je kao pogrdno i to ima da te psuju, znaš. U suštini lenjost, pa šta je lenjost? To znači da ako radimo nešto, a lenji smo u tome, znači šta znači? Šta znači to? Nismo mi lenji, nego naše telo nešto govori. Naše telo nešto govori da nama govori. Naš ceo sklop nama govori nešto. To je govor tela. Mi smo zaboravili da nam postoji govor tela. Neću da verujem Wikipediji da je to nedostatak volje pojedinca za radom ili trudom. Ok, ako je tako, ako nama telo govori da mi imamo problem sa tim što radimo, ali tako, nama telo govori nemoj da radiš to, nije to za tebe, nemoj da ideš tim putem, taj put nije za tebe. Koji je tvoj put? Nađi svoj put. Šta bi radio da ne moraš ništa da radiš? To je tvoj put. Šta, čime bi se bavio da možeš, šta bi to radio 12 sati dnevno? Čime bi se to ti bavio? Šta bi bio tvoj zadatak da ne postoji ništa na svetu? Nemoj da budeš lenj, nisi ti lenj, nisi ti zaslužio da te neko naziva lenjim, evo kažu pogrdno. Nisi zaslužio jer nisi lenj, ti nisi lenj, niko nije lenj. Ne postoji lenjost. To je samo odsustvo pravog puta. Znači, pravi put nije taj kojim ideš i zato tvoje telo govori u stvari tebi lično, kaže ti, pogledaj se u ogledalo. Pogledaj se, vidi se, zapitaj se. Pogledajte kako u mojim videima kako sam promenio posao. Siguran sam da svako od vas ima volje, ima želje i nije lenj, niko, jednostavno ili nema dovoljno informacija ili nema iskustva, ali informacije i iskustvo se grabe i ide se ka tome, znači ne možemo da kažemo da kao pašće mi to s neba, ali ako mi hoćemo informacije nove, hoćemo nova iskustva, onda jednostavno moramo se mi zagrebati i kazati hoću ja da uzmem to iskustvo, hoću te informacije, trebaju mi da bi išao svojim putem, da bi izabrao pravi put. Hoću da moj sadašnji hobi postane posao. Hoću da prestanem da radim ovde. Hoću da završim ovo što sam počeo. Neću da govore da sam lenj. Ali ne, zabole mene šta će oni da kažu. Ako sam ja krenuo nešto da radim i negde sam na pola puta, znači, ako sam na pola puta, to samo znači da ne mrzi mene to, nego ja to neću, ja to ne želim. Vi kada nešto želite, kada imate želju, želja je čista kao suza, kristalno čista vam je u glavi. Želja je jedna onako sjajna zvezda i ta sjajna zvezda je vaša vodilja. Vi imate želju, idete ka želji, stižete, ali vidite sebe. Vidite sebe na završnici svoje želje. E to je prava želja. A ovo, lenjost, pa ne postoji lenjost. Ne postoji lenjost, postoji samo znači to stanje kada nemate svoju želju. Kada nemate svoju želju, onda ste lenji. Nađite svoju želju, nađite svoj put, nađite svoj pravac, znate gde da tražite.
Znate gde da ga nađete, u sebi, u radu na sebi, u greškama, ali radite, ne sedite. Niste vi lenji, niste vi lenji, to je samo greška u Wikipediji. Niste vi lenji, vi samo nemate želju, nemate cilj. Čim budete imali želju da vidiš kako ćeš da trčiš ka svojoj želji, trčat ćeš, svi ćete trčati. Znači, ne postoji lenjost. Ne postoji lenjost. Lenjost zapravo govori o tome kako se ja i moje telo protive nečemu u okruženju. Protivim se svom poslu, lenj sam da radim, lenj sam. Nije moj posao taj, ja to ne želim, ja to ne smatram i jednostavno ja ne mogu da radim to, nemam elana. Nemam elana i neću da radim to, i neću da radim, neću da radim to, završio sam, tačka, neću to da radim. I onda kaže sutra, ajde na posao. I onda ti odeš na posao i kažu, ovaj lenjivac. I kažu, gle ovaj lenjivac, a vi možda bre, možda ste 10 puta moćniji, 10 puta više grebete ka svojoj želji. Dok onaj tamo direktor, on zna šta je njegov, on živi svoju želju. On je hteo da bude direktor, verovatno, i on sada piči. Ne, prepoznaćete upravo ljude na one koji vole sebe, i tačnije koji žive svoj san, i one koji ne žive svoj san. Ljudi koji ne žive svoj san, biće lenji, delovaće lenji. Tim ljudima je potrebna informacija i rad na sebi, trud na sebi, ulaganje u sebe da bi došli do puta da bi rekli, e, ovo je moja želja, ovo je moja želja, ja je vidim jasno, ja vidim sebe na kraju te želje, ja trčim ka svojoj želji, to je želja, to je želja. A ovo kad mi ovako lenji kažemo, e, pa milione bi mogo da imam, to je požuda, mi žudimo, znači, žudimo, samo i ceo život ćemo žuditi. A želja je nešto drugo, želja je nešto drugo, kad se ti zaletiš i kad kreneš da trčiš ka svojoj želji i jasno sebe vidiš tu i to je to, to je to, onda nisi, ti nisi lenj, ti nisi lenj, ti samo nisi pronašao šta je tvoja želja, nije ovo tvoja želja. Nađi svoju želju, idi ka svome cilju, nemoj nikada da odustaješ, ne dozvoli da ti govore da si lenj, jer nisi lenj, nisi lenj, lenjost ne postoji, lenjost je samo takva jedna stvar, lenjost je u stvari govor tela nama samima, šta trebamo da radimo, šta ne trebamo da radimo, lenjost je to, lenjost ne postoji. Lenjost ne postoji, znači uhvatite, skupite informacije, sve što vam je potrebno i pičite samo napred. Lenjost ne postoji zato što je lenjost govor tela da nešto ne štima. To je govor tela ili da nam u nekom aspektu života nešto ne štima, da trebamo nešto da uradimo, da promenimo. I to nije, znači, to je samo dar, lenjost je dar, ako ćemo tako da nazovemo. Lenjost je dar, da bi videli gde šta neštima i da bi nešto rešili, promenili, doneli odluku, krenuli da imamo nove ideje, nove misli, nove pozitivne misli, nova pozitivna uverenja, nove ciljeve, nove krajeve, da vidimo sebe na novim krajevima, da vidimo sebe potpuno pozitivne, potpuno srećne, da puca entuzijazam iz nas, da piči i pršti sve od strasti kad hodaš ulicom, da se vidi da nisi lenj, da se vidi da ti ideš svojom željom, e, to je želja, to je želja i teži ka svojoj želji, težite ka svojoj želji, to je želja, to je želja, želja je, znači, potpuna sloboda i moć i zato napred, napred i samo napred, gledaj napred i piči, piči i piči, nemoj da staješ nikada, zato što nisi lenj, ti nisi lenj, nemaš samo informacije, nemaš organizaciju, ne znaš odakle da kreneš pa si samo stao,
nastavi dalje, nastavi, organizuj se, možeš. Ćao drugari, vidimo se u narednom videu.